Ja sam Radovanović Pavlina, imam 16,5 godina, dolazim iz Orahovca, tačnije sa Kosova i Metohije, tačnije iz Metohije. Ja sam završila nižu muzičku školu u Gračanici, tačnije u Lapljem selu. Kao što je i mama već rekla, pozdravila bih takođe mog profesora klavira Nemanju Đorđevića i direktora muzičke škole Stevan Mokranjac. Pavlina je putovala par dana, 60 km u jednom i u drugom pravcu, da bi otišla do tvoje prve muzičke škole. Kasnije je njen duhovni otac blagoslovio da Pavlina dođe ovde u Beogradu, ovde upisuje školu muzičku i eto tako je Pavlina je ovde trenutno u Beogradu. Sve je zapravo krenulo iz čistog srca, kao i dan danas. Imala sam tu jednostavno dobru nameru da krenem da skupim novac za svoju crkvu u Orahovcu, crkva Uspanje Presvete Bogorodice. I ja zaista nisam ni znala šta su reč mediji, niti sam znala da se sve to snima i slika i objavljuje i šta sve može od svega toga. I jednostavno sam došla onako čistog srca. Saradnja je bilo dosta sa drugom Dejanom Petrovićem, sa grupom Beogradski sindikat, sa Milicom Dosković iz Zrenjanina, tako da zaista je bilo dosta. Ali eto, jedna od mojih najomiljenijih, mogla bih da kažem, Beogradski sindikat, jer oni su također bili ti koji su mi otvorili put na početku nastupom na Tašmajdanu. U budućnosti bih voljela, kad sam već kod toga, da snimim neki duet ili pesmu sa Nikolom Rokvićem i Jelenom Tomašević, tako da eto. Da će nekad Bog, ja se nadam. Pavlina kao sestra je jako brižna, pažljiva i srčana, nekako je puna ljubavi, preiskrena. To je ono što je majka baš govorila, jako je iskrena i neiskvarena. I nekako, iako ima 16 godina, ume veoma dobar savjet da dodeli, iako sam ja starija dosta od nje, ali je nekako, ne znam, jako puno zrela za svoje godine. Ako Bog da, ja se stvarno nadam, mislim da jednom nekad u životu uspem da dostignem do tog potencijala da mogu da napunim Tašmajdan. Da će Bog nekad, opet kažem, sve je to Božja promisao i sve dođe u svoje vreme u pravom trenutku.